transpulusu ili već kako, nego to je zato što volim. A odmah da kažem nešto što mi se čini još važnijim. U nekoliko trenutaka sve mi je postalo jasno. Radionica Softić. Radionica. Deca, muzika, likovni urednici, oblikovanje, kompjuter, mislim na Nevenu bez tako veše, a Raskove da vam ne priča. Strogo kritičar, onaj koji dobro procenjuje celo stvari, a onda tata, poezija i sve što ide redom. Sad mislite u jednoj takvoj polovici živeti, bez obzira koliko skromno, koliko teško, koliko se ne radi, koliko se teško na vremenu, uprkos, mora živjeti, ali se živi kreativno. Jedan drugom ne dodaju, drugice inspiracije i onda se rađaju kod Radmile ovi njeni odgovori na traume života. Ona se trudi da ne budu baš to traume, pa kad hoće da vam predstavi prijatelje iz kosmosa, a onda slavi život. Dakle, pokušava da na ljutu ranu stavi jednu blagu travu, stvaralačku travu. I to se vidi. To se vidi. Ponekad je priča savlada, ponekad se ona sa pričom srobi. Rekao sam je već kod one prve slike kad uđete, kako je uspostavljen jedan jako dobar sklad između grafeme, između arabeske i pikturalne zasićenosti. Govorimo o slici tamo. Dakle, uspela je da gotovo spontano rekao i dođe do pravog rezultata. S druge strane, evo je ovde dominira ovim prostorom jedan, mogu da kažem, gotovo arhitektonski uređen prostor u kome se stvari slažu vrlo dobro. Vrlo dobro i u ritmovima prostornim i vrlo dobro u nekom kolaristički, gotovo svedenom ritmovanju. Dakle, pokazuje se da iz nje naprosto izlazi, ponekad ovde i u onaj deo koji bi se mogao ovako nazvati ružnom ili brutalnom umetnošću, tamo vidi se da nekoliko portreta koji vas gledaju ne baš na ruši, kao da ih je onaj Uroš Tošković, pogani Crnogorac, negde u svom crtačkom tkanju postavio. Dakle, ima i toga, u te strane će se raspričati. Tako da mislim da to sin Rasko negde primetio, tako mi je stavila do znanja, dobro skrenuo pažnju, da je mnogo bolje kad se pojednostave stvari. Ovo govori malo profesorski što se toga tiče i kada se u tom pojednostavljenju dođe do rezultata koji su plastično ubedljivi, to bih volao da kod nje vidim da bude zadatak za sljedećih nekoliko godina. A neće biti teško, deca sviraju, muž piše stihove, koliko znam i ona piše. Prema tome, kad se sve to sabere, jedna dobra umetnička radionica, čije korene vidim u Prizrenu, Carskom gradu, pod Mašare, ima li lepšeg krajolika i ima li uzvišenijeg i boljeg prostora sa koga se duho može krenuti ka stvaralaštvu. Radmila je na tom putu, podržavajte je, a ona će vas sa svoje strane i neka u tom skladu nastaje ono što nastati mora. S tim bi ovu njenu izložbu, prvu u Beogradu, rešila je da osvoji Beograd, krenula je to odavde, Vuka Karadžića, gde se te bolje nego odavde da krenete. Stići će ona ako se ovaj od Cepteruše ili tako nekih slavnih prostora koje je država i žućkastih. Pa onda se mora potvrditi, znači, kad gospodin Đilas sam što napravio, imate pare. Mogu Vuku kaže da ćete se opajniti, ali to tako kod nas funkcionira. Sa željom da vam vremena koja dolaze potvrde osvajanje Beograda, ja izložbu proglašavam otvoreno, a vama i vašoj porodici želim, uprkos nejunačkom vremenu, pobede. Hvala.
Hvala mojoj sestri, njenom sinu, moje Neveni što je donela slike, postavila izložbu, napravila katalog njene drugarici Višnji Stevanu, sinu što je došao na izložbu i što je dala smernice koje slike da ponesem. Eto, toliko. Čizdruga je opet. Mene. Šma čizdruga je opet. Da, da, da.